U toku specijalne emisije sa Dušicom Jakovljević, njen gost je bila pobednica zadruge šeste sezone Aleksandra Nikolić. Ona je prokomentarisala aferu Jelene Ilić-Marinković sa Urošem Rajačićem, koja je sinoć počela da drma belu kuću te oplala po Ivanu Marinkoviću zbog nemarnosti prema svoje deci. Velika se prašina digla oko afere koju je pokrenula Stefani, a tiče se flertovanja i intimnih odnosa Jelene sa Rajačićem. Kažu da je bilo i oralnog zadovoljavanja, ali u zatvoru, rekla je Dušica. Iskreno ne verujem u to, Jelena je premije za Ivana i mnogo bolje izgleda od njega. Ja zaista nisam ispratila ni jedan klip gde se Jelena i Rajačić domunđavaju da bih mogla da posumnjam. Ja sam videla da je Ivan počeo da pije ponovo, a prošle sezone nije pio. Možda je primetio neke stvari pa je ponovo lek našao u alkoholu. Čudno mi je da je Bojana tako nešto izrekla, ako im je prijatelj, znači da tu ima nečega. Mislim da oni neće dozvoliti da se rastave pred kamerama, rekla je Alex. Svašta se dešava u posljednjoj nedelji, da li je moguće da se rastave, pitala je Dušica. Neće oni sebi to da dopuste, izdržat će do kraja. Ja sam mislila da su skladan par i znam koliko mi je pričao hvalospeve o njoj. Slala mu je uvek što je potrebno, ali sam se zaista šokirala. Mada, što bi bili u šoku, to se dešava i napolju i svuda. Ja sam samo šokirana što on ne viđa svoju decu koja su jedino na svetu. Meni to pokazuje kakav je čovek i stvarno me je razočarao. Završila je Aleksa.